Nalazimo se na aerodromu u Torontu, u Pearsonu, gde je upravo sleteo avion Air Srbije nakon 34 godine. Sa nama tom prilikom razgovara direktor Air Srbije za Južnu i Severnu Ameriku, gospodin Petković. Kažite mi, koliko je za Air Srbiju važno ponovno uspostavljanje direktne linije između Beograda i Toronta nakon preko više od 3 decenije? Jedna od najlepših stvari koja nam se dešava ove godine da konačno spojimo Srbiju sa Kanadom od izuzetnog je značaja kako za obe države, tako i za naše ljude koji su ovo očekivali više od 3 decenije. Koliko ovaj let znači i koliko je interesovanje putnika za ovaj let po vama između Toronta i Beograda? Ja mislim da se ovo vidi ovde na prvom check-inu. Danas avion gotovo odlazi pun, tako je i u narednim danima. Interesovanje je odlično. Ja mislim da je trebalo vreme da putnici prihvate ovu realnost i da konačno shvate da se ovo dešava, ali smo jako zadovoljni sa odzivom putnika i bukinzima koji dolaze. Koji su naredni planovi za Air Srbiju? Da li planira da proširi letove po Severnoj Americi i koliko znam ovo je sezonski let za sada, šta će se dešavati sa tim za ubuduće? Za sada je to sezonalni let, pratit ćemo kako se odvija situacija, ne samo ovde nego i u svetu sa svime što se dešava. Mi bi voleli da ovo kao i u Čikagu i u Njujorku pređe u neki let koji bi išao tokom cele godine, a za druge destinacije uvek je lepo čuvati tajnu, pa o tom ne bi pričao sada. Doček prvog leta na aerodromu u Torontu okupio je brojne predstavnike diplomatskog, poslovnog i društvenog života, a značaj ovog događaja istakao je i ambasador Republike Srbije u Kanadi. Nakon 34 godine imamo ponovo direktnu liniju između Beograda i Toronta na ponos svih nas, na ponos srpske zajednice, ali to je jedna stvar koja je veoma važna za sve porodice koje će biti mnogo bliže svojim najmilijima. Mi se radujemo što u godini u kojoj obeležavamo 85 godina diplomatskih odnosa i 170 godina od rođenja Nikole Tesle, možemo da se pohvalimo da ponovo imamo i uspostavljenu direktnu avioliniju između Beograda i Toronta i želimo da ona bude dugovečna i na ponos svim našim državljanima kao i svim Kanađanima. Posebnu simboliku ovom događaju daje činjenica da je poslednji let iz Toronta za Beograd pre 34 godine obavljen upravo na isti datum kada je danas Air Srbija ponovo sletela u Kanadu. Interesovanje za ovaj let bilo je ogromno i van aerodroma. Let Air Srbije iz Beograda ka Torontu bio je jedan od najpraćenijih letova na platformama za praćenje aviosaobraćaja poput Flight Radar, gde ga je pratilo više od 6 miliona ljudi širom sveta. Posle više od 3 decenije, direktan let Beograd-Toronto spojio je ponovo Srbiju i Kanadu, ali pre svega preko Atlantika spojio je porodice i prijatelje. Za Radio televiziju Srbije sa Pearson aerodroma Biljana Tucakov.